Prvi put u centar grada pisac Vojislav Minić došao je posle dvomesečne samoizolacije zbog aktuelne situacije sa pandemijom virusa korona. Prvi put izlazim u grad, napustio sam karantin i naravno da se veoma dobro osjećam i počinje normalan život. Ono čega se nije odrekao ni tokom vanrednog stanja je pisanje. Iz Minićevog pera nova knjiga o životu u doba korone. Na dan proglašenja vanrednog stanja ja sam počeo da pišem komediju i ispalo je da je to komedija u četiri čina za dve osobe. I krstio sam je korona. Radnja prvog čina dešava se neposredno pre proglašenja vanrednog stanja i muž i žena razgovaraju o normalnim, o svakodnevnim pojavama, rešavaju te svakodnevne probleme, a već drugi, treći i četvrti čin dešavaju se pod vanrednim stanjem. I oni onda moraju da menjaju sve dotadašnje navike i da se prilagođavaju na, da počnu da rade i da se ponašaju na drugi način, onako kako je propisano ili kako sami smatraju da treba da se ponašaju. Nada se da će uskoro komedija biti objavljena. Dodaje, tekst je pogodan i za pozorišnu scenu. Minićeva zbirka priča Šinjeli proglašena je za jednu od pet najboljih satiričnih knjiga u prošloj godini u Srbiji na konkursu Udruženja književnika Srbije za nagradu Radoje Domanović.